me ne i zbog svega. Dakle, Oluja, ne znam, ruši, nosi sve pred sobom, evo kako onda najstravičnije slike. Ja sam moje prijatelje u Sloveniji zvala, kad se desilo, svima sam redom pustila poruku, jeste dobro, gledam slike, taka, oni kao jesmo, dobro smo, ne znam, neki su već bili u Srbiji, neki su bili kod kuće u Sloveniji, neki su bili na moru, ali kao ništa kod nas strašno, desilo se u drugom delu, nekima su bašte bile poplavljene, to se sećam. Ali kada ti pročitaš onakve naslove, naravno da će to uticati na tebe i da ti neće biti dobro. Ukoliko ne znaš da trebaš da se odbraniš od tih stvari. Ranije su televizije uvek kretale ili program svaki, pa čak i novine. Znalo se, to se zvalo topla ljudska priča za jutarnji program. Jutarnji program, ono što sam ja i koliko sam stvarno imala živaca da pogledam, ne sve, neke stvari sam pogledala, uz dužno poštovanje, znači prema svima koji svoj posao rade drugačije, ono što sam ja videla je inspiračina mozga. Jedna inspiračina mozga koja se ne bavi time, daj da serviramo neku toplu ljudsku priču, da ljudima nešto lepo kažemo, ne, odmah se ide ovako, bam, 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 danas, katastrofa, ovo se desilo, ovo je ubio ovog, ovaj se opasao, ne znam, dinamitom, razneo sebe. Dakle, ako mi ne preuzmemo kontrolu nad svojim mentalnim stanjem, svi drugi će to vrlo rado uraditi. Ali moramo da znamo da onda to neće biti dobro za nas. Ako dopustimo nekom drugom da utiče na to kako ćemo mi razmišljati, o čemu ćemo razmišljati i čime ćemo se baviti, to će onda biti jako loše po nas. Jer smo nekom drugom dali svu vlast da on odluči o tome preko naslova koje servira, preko informacija koje se konstantno vrte, da utiče na to kako ćemo se mi osjećati. Kako ćemo razmišljati o svetu u kome živimo. Dakle, ta stvar koja se desila u Ribnikaru, ja sam o tome pričala i očigledno je da sam neke dugmiće pritisnula. Dobila sam puno mailova, uglavnom mailova zahvale koji su bili da to sam predosećao ili to sam mislila, ili ljudi koji rade isto u nekim strukturama pa kažu od jedan na jedan sve što ste rekli, apsolutno ste u pravu. Nebitno je da li sam u pravu, ja sam ispričala ono što znam i šta sam prepoznala u celom tom slučaju. Mislim, mi svi imamo pravo na mišljenje i svi se ne, danas svako ima pravo da iskaže svoje mišljenje, ako ni na koje drugo mesto, onda na svom nekom društvenom profilu ili na nekoj svojoj mreži ili na YouTube kanalu, svi danas imamo priliku da kažemo šta mislimo, što ne znači da imati mišljenje ne znači biti u pravu, znači imati svoje mišljenje o nečemu. I trebamo da imamo svoje mišljenje, da ne dozvolimo da nam ga neko drugi kreira. Međutim, tog trenutka ono što sam rekla i što ne volim, što sam eto, tu bilo u pravu, a to je da će se ovo sada uzeti kao reper i da će početi i druge stvari da se dešavaju koje će izazvati konsekvence jednih većih razmera. I to se i desilo, posle toga je bilo ubistvo u Mladenovcu, pa smo imali ono u Bosni, sada jezivo, stravično, sa čovjekom koji je svoju ženu ubio ispred na Instagramu, da su svi mogli da gledaju i ostalo. I mislim da je došlo do jedne, ne kod svih. Mi sad bukvalno imamo ovako kao jedno raščišćavanje terena. Imamo ljude koji su potpuno obuzeti, a to je kako da unapredim sebe, svoje zdravlje, koji su duhovni. Imamo ljude kojima je bitno samo da se ja pojavim i da oni vide da sam ja i da me prepoznaju da sam ja slavan, da ja kao nešto ne znam. Ali pazi, nije bitan način. Znalo se kako neko može da postane slavan, tako što će učiniti nešto, biti prepoznatljiv po nečemu, biti autentičan. Danas i priča o tome, ne znamo, o
nekoj savršenosti. Ma ko nam je rekao da moramo da budemo savršeni? To su izmišljotine. Treba biti autentičan. Ali ajde, posaćemo o tome. Dakle, danas se ne radi o autentičnosti, o tome da si ti poznat zato što si autentičan. Neka si ti ekcentrik, ne znam, kao puno ekcentrika koje znamo iz sveta filma, muzike, iz istorije, ali imaj nešto svoje, neki svoj pečat. Sad je bitno da to bude po tome da ti uradiš nešto što je za sve druge će biti fama. Znači, nije bitan način. Bitno je samo, ne znam, 2 minuta slave. 2 minuta slave. Pa danas su svi poznati i slavni. Svi imaju svoje profile. Neki čak i više profila. Na svakoj mreži. Ima na Twitteru, ne znam, ima na Instagramu, ima na Facebooku, ima na LinkedInu. Kad počnu da mi ređu, ja kažem, kad stigneš sve to da... To je puno radno vreme. Dakle, imamo tu sad jednu novu patološku narcisoidnu crtu kod ljudi, a to je ja mogu da uradim šta god hoću, mogu da to, jer svi patološki narcisi imaju te osjećaj grandioznosti, da su oni bog, da su oni jedini u pravu, najpametniji, najmoćniji, najjači, kabel mi se umota oko noge, najpametniji, najmoćniji, najjači, sve su oni najbolje. To je ta lažna grandioznost iza koje se oni kriju, jer u dubini nisu ni malo takvi. Te ta nova patološka narcisoidna crta kod ljudi ide do tih razmera, to je svaki ako treba da, ne znam, nekoga ubijem i da to snimim, da vide kako sam ja opasan baja, čak i ako treba da se da postanem popularan na način popularan. Poznat mediji posle rade svoje, oni prave od tih ljudi junake, onoliko pišući o njima. Evo šta je najnovije rekao, a to rade samo zbog clickbaitova. A to je da klikneš na informaciju, da otvoriš njima i ide, ne znam, koliko para ili šta. Dakle, umesto da su se mediji bavili, a to je nekim drugim stvarima, oni su konstantno objavljivali šta je Kosta K rekao, jel rekao, nije rekao, šta je majka ova i one. Pa zašto pravite njega nekim kao jako bitnom osobom? To se sad radi i sa ovim što se desilo vamo.